Mi smo u okviru Pirotskog kulturnog leta ove godine odabrali dve teme. Jednu smo imali pre par nedelja vezana za političku propagandu u Pirotu u međuratnom periodu i to je dosta dobro prošlo, bilo je dosta zainteresovanih posetilaca i tema onako sama po sebi interesantna, a ova druga je po nekom našem mišljenju možda još aktuelnija i još privlačnija za uši javnosti, a tiče se odnosa Srba i Albanaca kroz 20. vek, kroz neka neprijatna, najčešće istorijska iskustva, i za tu problematiku smo odabrali da govornik bude čovjek koji se možda među ovim istoričarima poznatijim najviše bavi srpsko-albanskim odnosima, naročito u drugoj polovini 20. veka, profesor doktor Aleksandar Životić sa Filozofskog fakulteta u Beogradu, tako da on pristao da nas eto o toj temi obavesti na jedan naučni, naučno popularan način i da pokušamo da srpsko-albanske odnose u eto, istorijskom trenutku kada su oni više nego aktuelni i kada smo svedoci pokušaja različitih i unutrašnjih i dijaloga i rekli bismo monologa i različitih oblika doživljaja tih odnosa, da eto kroz tu priču pokušamo da generišemo i na neki način formiramo mišljenje javnosti o tome kako su ti srpsko-albanski odnosi funkcionisali tokom 20. veka, s obzirom da je to više od jednog veka smo Srbi i Albanci u istoj državi, a stiče se utisak kao da smo potpuno na različitim stranama. Svi o tome intenzivno govorimo, a retko ko o tome nešto dublje zna ili zna tako što se stvari u javnosti izvlače iz konteksta, koriste u dnevno-političke svrhe i imamo jednu apsurdnu situaciju. Eto, istraživanja neka javnog mnjenja su pokazala da mi o tom narodu, odnosno o Albancima, ne znamo apsolutno ništa, a proveli smo eto sa njima u jednoj državi, dan danas provodimo bar formalno skoro čitav jedan vek i više od jednog veka. I eto i vi i ja, bilo ko, da sad nas neko pita da li možemo da navedemo nekog poznatog albanskog umetnika, pisca, folk zvezdu, šta god, teško da će neko o tome nešto znati, a kamoli da nešto znamo o istoriji albanskog naroda, mentalitetu, političkoj situaciji, nacionalnom programu koji kod nas je često poznat kao program Velike Albanije i slično, tako da to neznanje u stvari nas negde i hendikepira u toj potrebi da razumemo odnos ta dva naroda, i to je negde ideja ovog predavanja, da pokušamo kroz priču o Srbima, Albancima i njihovim nekakvim nacionalnim programima koji su se sudarali tokom 20. veka, da pokušamo da eto, otključamo mogućnost da se dođe do odgovora na pitanje i kakva je perspektiva srpsko-albanskih odnosa, da li tu može da dođe do nekog, kako ga zovu, istorijskog kompromisa, pomirenja, ili su ta vrata definitivno trajno zatvorena upravo zbog negativnih iskustava 20. veka. Tako da biće nekoliko tih epizoda koje će profesor Životić pokušati da približi javnosti i da na osnovu toga, eto, sa tog predavanja izađemo sa nekom vrstom zaključka kako su to izgledali srpsko-albanski odnosi tokom 20. veka, koje su bile njihove manifestacije, da li je tu možda bilo nekih istorijskih šansi da dođe do drugačijeg toka tog procesa, da on ne uđe u ćorsokak u kome se danas nalazi, nego da ode u neku perspektivu boljih odnosa. Na sva ta pitanja pokušat ćemo da damo nekakav odgovor. I eto da kažemo, četvrtak 29. august. 29. august, čitaonica Narodne biblioteke, to ovom prilikom i zahvalnost biblioteci što uvek nam pruža mogućnost da koristimo njihov prostor, zahvalnost Bojani Mitić koja će moderirati predavanje i naravno zahvalnost profesoru Životiću koji će o svemu tome, nadam se, na zanimljiv način govoriti.